Milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa sveme. Sa svim, totalno si moderna, majke. Srećna Nova godina. Hvala i vama. Totalno. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako ste? Šta radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majki mi. Pa dobro. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Pa će da stavim još 2 deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu i ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu. Pročitali dosta knjiga, šta ste čitali? Pa, kad sam se razboleo, bio sam VK trgovac, bio sam šef u pijacu, bio sam u Ekspres, preko puta Hotel Dubrovnik u Ekspres. Dobro, da čujemo šta ste čitali. Stari i Novi Zavet, Sveto pismo, Nostradamusa, Tarabiće, Jehovine svetoke, Kule stražara, Zodijak. Šta nisam pročitao, ne znam ni ja. Šta vam se najviše sviđa? Pa najviše me se sviđa Stari Zavet. Zašto? Šta tu ima? Ipak tu ima, u Novom Zavetu, tu i ovamo i onamo, ima nekih preferencija, ali Stari Zavet najviše mi se sviđa. Uzmam kesu, uzmam papir, gledam, prelazim preko ulice, kako zabacujem kesu, vidim frera, pogledam slučajno gore u avaz, vidim frera kako skače, ali znaš kako skače, on isto kada skače u bazen, ba čovječe. Baš ono, upat ovako jaknu, valjda mu vjetar, zna. To, ode jakna, napao glasa mu kuće. Sade mu glas, napao onaj sprta, sade mu glas. Brat, ajde dođe onaj motor. Kad sam čuo kad je puklo, gotovo, mrtav čovjek. Govorim pa ljudima, tebi isto govorim, zovi policiju, mogu da vjerujem, niko ne vjeruje, baš je najgore. Odem dole čovječe, govorim onome šašonu, rekao, aj majke, ti bolan idi, bacio se, rekao, Fred, on ko te ga zajebajima. Bacio ti se frajer, ja ga lično vidio kad je skočio, popio se dozgo, bacio se, kaže ovo meni, ma daj ba, kaj nemoj me zajebavati. Aj molim te, rekao, tek samo ja ga ufatim ovako za ruku, izgleda. Kako izgleda, evo ovako mu obanje. Raspad sistema, otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, frajer. Lisica. Lisica. Majmun. Marmun. Majmun. Marmun. Filadendron. Feradon. Filadendron. Firadon. Drakula. Drakula. Pa rekao sam. Bubašvaba. Bubišarba. Bubašvaba. Bubašarba. Dinosaurus. Dinosauro. Akumulator. Amburator. Akumulator. Ambulator. Aluminijum. Aluminijum. Marinija. Aluminijum. Marinija. Jutros oko 10 časova na parkingu kod upravne zgrade nekadašnjeg Uzora sugrađanin Vladimir Jovanović udario je 2 parkirana vozila, a po izlasku u Karađorđevu ulicu napravio i direktan sudar sa vozilom koje se kretalo. Na sreću povređenih nije bilo, a na svim vozilima pričinjena je manja materijalna šteta. Odmah potom Jovanović je izjavio da se nije kretao brzo, da su mu stakla na kolima bila zamagljena i da je to razlog što je pričinio 3 udesa zaredom. Na pitanje zašto se nije zaustavio pošto je udario prvi automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Pa ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno. Pa kako oslobođeno, napravi si nekoliko udesa? Šta ću?
Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario? Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam.